Obezbeđivanje sigurne krvi za bolesnike, to je tema o kojoj danas razgovaramo s mojim gostom. On je docent dr. Dušan Vučetić, transfuziolog Instituta za transfuziologiju i hemobiologiju Vojno-medicinske akademije. Dobro jutro i dobrodošli. I sigurno sam da svako, dakle tu nema ono 0,1%, možda nije, ali svako ko je u životu se našao u situaciji da treba da se operiše i da će mu možda biti potrebna krv, je razmišljao čija li je to krv. Tako. Da li su je pregledali? Šta ako ta krv nije dovoljno pregledana i dobijem, ne znam, hepatitis, HIV i tako dalje? Kako da znamo da je krv sigurna? Kako se obezbeđuje sigurna krv? I da li postoji sigurna krv? Praktično sigurna krv postoji, a ono što mi činimo to su napori, znači sve ono što radimo da se ta krv bezbedno i obezbedi za sve davaoce. Znači konkretno radimo s jedne strane na obezbeđenju sigurne krvi tako što ćemo voditi račun o našim davaocima, a sa druge strane i o bezbednosti pacijenata. Znači konkretno kada davaoci dođu, oni su podvrgnuti s jedne strane pregledu lekara, znači popunjavaju upitnik od 30-ak pitanja u kome se nalaze, znači, sva ona pitanja... Sve to znamo. Evo, imamo proceduru tu kod nas u studiju koja za sve dobrovoljne davaoce. Međutim, isto tako se zna da, recimo, ne znate ako je prošlo samo 3 meseca od dobijanja virusa, hepatitisa ili HIV-a, vi možete da dođete da se pokaže rezultat negativnim, a da vi u stvari kroz vašu krv inficirate nekog drugog tim virusa. Da. Pa zato i postoje ovi upitnici, a sa jedne strane postoji takozvani sistem samoisključivanja. Znači mi razgovaramo sa svakim davaocem koji dođe, pa ako postoji da kažem, neko rizično ponašanje koje on nama želi da saopšti, sa te strane ga, znači, možemo isključiti. Praktično, pa dobro, ali znači šta, niko ne pretpostavlja da, recimo, može da mu se desi da dobije virus tog tipa. Da, niko ne pretpostavlja, naravno, niko ne pretpostavlja, ali generalno šansa da se tako nešto dobije u ovim uslovima u našoj zemlji je praktično jako, jako je oko mala. Znači, praktično od 2003. godine nije bilo prenošenja nikakvih virusa uzročnika bolesti putem transfuzije krvi u Srbiji. Znači, sa te strane možemo biti sigurni s obzirom da su uvedeni automatizovani testovi sa najvišim stepenom osetljivosti i specifičnosti koji garantuju da ćemo mi ljudima dati krv. Dobro, nije HIV-a, ali hepatitisa? Hepatitisa konkretno je bilo, ali sa druge strane tu i jeste problem pošto postoji takozvani period prozora, odnosno period kada nije moguće ustanoviti, znači, koliko da je, neki, je taj dug period? Je li to 6 meseci? Da. Pa nije 6 meseci, to je daleko kraće. Konkretno mi sad koristimo i najsavremenije testove, znači takozvani PCR, koji se taj period prozora... Radi se kod nas, je? Da, radi se kod nas u Srbiji, konkretno na Vojno-medicinskoj akademiji. A ono što se mi zalažemo i naša struka, to je da se taj test uvede, znači, na nivou čitave Srbije. Znači, da praktično budemo svi pokriveni, kao što je to urađeno u Sloveniji, kao što je to urađeno u Hrvatskoj. To je proces koji dugo traje, to je proces koji je skopčan sa visokim, znači, finansijskim ulaganjima, ali sa druge strane dobijemo krv koja je apsolutno, znači, sa te strane sigurna i možemo da garantujemo da je minimiziran... Da garantujete... Minimiziran, garantujete šta? Šta znači minimiziran? Rizik od prenošenja, znači, virusa putem krvi. Pazite, u svetu nigde ne postoji rizik nula. Konkretno, ako gledamo, recimo, Ameriku koja je još od 99. uvela ove testove, znači, oni su imali 6 konkretno slučajeva i uz najsavremenije metode prenošenja tokom svih ovih, da kažem, 15-16 godina. Ali ako pogledamo da oni godišnje daju oko 13 miliona jedinica krvi, pa sad to pomnožimo sa 11 godina, vidjet ćete da je to na 150 miliona jedinica krvi svega, znači 6 slučajeva. Ma znam, ali ako baš ste vi taj čovek, vama je za njega 100%. Ajde da čujemo prvo pitanje, šta će da vas pitaju gledalci, pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, u programu ste, slušamo vas. Odnosno, ja doktor. Htio bih da kažem, imao sam konkretno slučaj u familiji, znači stric rođeni. Čovek je bio davaoc krvi preko 65 puta. Dobro. Između ostalog, razboleo se od leukemije. I krv je između ostalog i davao tada. A on to nije znao. Dobro, je li imate neko pitanje ili ste samo to želeli da podelite, jel sa nam? To sam želeo da podelim. I još jednu stvar, htio sam da pitam, recimo, gospodina, kako on ima objašnjenje, primjer radi, pošto on bio davalac krvi, a kad se razboleo, čak nije dobio ni kola hitne pomoći.
Da, to jeste veliki, veliki problem. Samo toga imaju davaoce krvi, da. Od svega toga. Kakav status oni imaju, mi često pričamo o tome. Hvala vam na ovom pozivu. Što se tiče statusa davalaca krvi, to ipak treba da se rešava na državnom nivou. Znate, mislim, svoje vreme su oni ljudi zaista imali određene, da kažem, beneficije, to je umeđu vremenu sve ukinuto, tako sve da praktično... Sve je ukinuto, dakle, ono što dobijaju, to su ta dva dana, da kažem, poštede nakon davanja krvi. Ma ni krvi, to više, znate šta... Ali u privatnim firmama i to ne poštede. To ne tako postoje. Da, praktično, to je tamo neka participacija za lek eventualno. Znači, to mora da se rešava na državnim nivou, kao što je, recimo, u zapadnim zemljama i tako dalje. Recite mi, ali ovo je odlično pitanje. Dakle, neko ko boluje od leukemije je bio nekoliko puta dobrovoljni davalac krvi. I ta krv je korišćena, da, ali kad je već bio bolestan. Pa, znate šta, ne verujem da je baš dao u tom trenutku kada je bio bolestan. To je ipak neko stanje koje, kada se čovjek ne osjeća, je sasvim normalno. Ali u početnoj fazi je moguće da je čovjek dao krv. Trebalo, znači sve zavisi kako je prošao, znači anamnezu, pregled, znači tu se kontroliše nivo hemoglobina u krvi, sve to moglo da ukaže na neki način za to. To je sad zaista stvar za razmatranje. Dobro, šta se dešava sa tom krvi, dakle, koja... Znate šta, kada vam dođe, evo, prošle nedelje nam je bio čovek koji je davao 150 puta krv. Yes. Oni ga svi već poznaju, doktori. Da. Dakle, to je čovek koji se osjeća na davanju krvi kao kod kuće, naravno. Jeste. I uzmu mu, naravno, sve analize, ali kako da vam kažem, neko koji je dao 150 puta krv, 151. put, nećete ga sad baš pregledati kao da je prvi put stigao. Naravno. A on je možda oboleo od neke bolesti umeđu vremena. Dakle, upravo ovaj slučaj leukemije, kako to utiče na nekoga ko će eventualno tu krv primiti, odnosno ko je primio? Pa vidite, pre svega, postojeći određeni period, mi ne dajemo odmah tu krv koju, da kažem, davala za, znači proći će neki izvesni period iza toga. Generalno, to može da se vidi i prilikom samoga, da kažem, obrade krvi. Znači, ta krv neće izgledati tako kao sve ostale. Postojeće daleko sigurno niži hematokrit, odnosno nivo i eritrocita, tako da na neki način to. Mi smo imali čak jedan takav slučaj u praksi, tako da smo to primetili na samoj, znači, jedinici krvi, da nešto nije bilo u redu. Pozvali smo davaoce, ispitali, tako da se ustanovilo da boluje od neke krvne bolesti. Konkretno nije bilo leukemije u tom slučaju, ali se primetilo da je to... sve u svemu. Dakle, da budemo mirni. Da. Da budemo mirni ako nam, ne daj Bože, bude trebala krv. Jeste, jeste. To je zaključno. Stojimo iza toga, trebalo svi zaista, znači oni koji primaju krv da budu mirni, apsolutno poštojimo sve one takozvane guideline vodiče koje postoje u svetu. Automatizovani su sistemi, apsolutno kod svake sumnje da postoje bilo kakva mogućnost inficiranja, odnosno da postoji neki virus ili uzročnik u krvi, ta krv se sigurno ne daje, dalje se ispituje i ono što najvažnije je davaoc se obaveštava. Davaoc se zove, ako je pozitivan, znači obaveštava se Zavod za javno zdravlje, gradski zavod. Zatim, pored toga, zovemo njega lično, obaveštavamo ga šta je, upućujemo ga da se javi infektologu, da se dalje ispita i tako dalje. Odnosno, nekom drugom lekaru koji... Pa koji je za tu bolest ili ono što se nađe. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. U Beogradu i Pančevu, dakle od 8. do 10. oktobra, održava se prvi Nova festival, festival nove i avangardne umetnosti.